Ivana, pokrajinski izbori biće raspisani 22. marta, to je danas nakon sastanka sa predsednicom Narodne skupštine Majom Gojković. Novinarima saopštio predsednik pokrajinskog parlamenta Ištvan Pastor. Procedura nalaže da pokrajinski izbori budu raspisani 90 dana pre isteka mandata aktuelnog saziva skupštine, a da budu okončani u narednih 60 dana. Tako da će i pokrajinski izbori biti održani istovremeno kada i republički i lokalni. Predsednica Narodne skupštine Maja Gojković rekla je da će posle vikenda, odnosno sledeće nedelje, saopštiti i konačnu odluku o tome kada će biti raspisani lokalni izbori, jer se za sada čeka da se vidi kakva je situacija u Beogradu, odnosno u kojim opštinama će biti, a u kojima neće biti lokalnih izbora. Inače, danas je ovo bila prilika da dvoje predsednika nešto više kažu i o svojoj dosadašnjoj saradnji i o tome kako su sarađivala dva tela, odnosno kako su sarađivali pokrajinski i republički parlament. S druge strane, sa tim se nisu složili sa njihovim pozitivnim ocenama te saradnje, nisu se složili poslanici opozicije, a inače danas su poslanici i opozicije i vlasti u pokrajini dali samo šture odgovore o tome sa kojim strankama će ići u koaliciju pre izbora. Dvoje predsednika postigli su dogovor. Izbori u Vojvodini biće kada i na svim drugim nivoima. Razlog, efikasnost i ušteda. Što praktično znači da će pokrajinski izbori biti u periodu od 22. aprila do 22. maja. Znači, odluka Tomislava Nikolića da raspiše izbore za 24. april, onda ćemo to svi troje učiniti. Sledeće nedelje predsednica Narodne skupštine raspisaće i lokalne izbore. Inače, u aktuelnom sastavu pokrajinski parlament zasedao je poslednji put. Ištvan Pastor imao je samo reči hvale na račun saradnje sa predsednicom Narodne skupštine, što se, kako kaže, odrazilo i na saradnju dva parlamenta. Sve one inicijative koje je Skupština autonomne pokrajine Vojvodine kao ovlašćeni predlagač predlagao prema Narodnoj skupštini Republike Srbije i što se tiče amandmana i što se tiče zakonskih inicijativa, uvek nailazile na prihvat, uvek su stvorene pretpostavke, uslovi za to da se ti predlozi u normalnoj atmosferi sa izuzetnom pažnjom mogu i prenositi i obrazlagati. Nije se kao u ranijem periodu čekalo i godinama da se nešto, mogu da kažem, nemojte misliti da će napriti grešku, ne stavi na dnevni red Skupštine, nego smo na obostrano zadovoljstvo to činili odmah. Ako se pod saradnjom smatraju neka formalno pravna pitanja usaglašavanja datuma, u redu, ali za mene bi se moglo reći da su dve skupštine dobro sarađivale ukoliko bi neka ideja bila podržana. Neposredno pre početka sastanka omladina DS-a organizovala je performans ispred Skupštine kako bi ukazali da je, kako tvrde, sramota da Maja Gojković, koja je Novom Sadu ostavila dug od 400 miliona dinara u slučaju ATP, bude nosilac jedne od najvažnijih funkcija u državi.